Moja gošća je, dragi moj, Dragana Mirković, koju ću se također zahvaliti što je došla posle toliko godina u Novi Sad i vidim da ti godi ovaj boravak ovde. Vivi, ovo su samo neki, ja sam samo izdvojila neke, onako da kažem, deliće spotova koje si u karijeri radila. Ono što moram da zaključim je, ja ne znam da li ti vodiš neku statistiku. Mislim, da li znaš koliko si spotova snimila ili koliko ja pratim tebe, a dugo te pratim, znam da ih je bezbroj. I da ti kad god izdaš album, skoro svaka pesma dobije klip. Pa kažu da najviše spotova imam u principu u karijeri. Ja. Da, jer ja sam uvek volela da svaku pesmu zabeležim njenim spotom u tom periodu. Sad se malo manje vredna priznajemo, ali pripišete to mojim godinama, molim vas. Ali u svakom slučaju, u to vreme kad sam bila slobodnija, mlađa i kada sam se apsolutno bavila samo svojom karijerom, snimala sam stvarno spotove koji su u to vreme apsolutno bili ispred vremena. Tako je. I bila sam tu negdje i trendsetter što se tiče i spotova i šminke, frizure, svega nečega što nije viđeno kod nas na koncertima sa onom bubicom. Pa prva si donala onu bubicu, sećam se, da, pa ne, nekad bio mikrofon, a Dragana je prva donala ovdje noj prostor bubicu. Zato što sam igrala na sceni i onda nisam mogla sa mikrofonom. Da, nezgodno bilo. Nezgodno je bilo, pa smo malo imali problem jer je to kod nas bilo nešto što niko nije znao, pa nam se mešali su se talasi iz policije, ono, ne, haos, majke mi. Ali bez obzira, mnogo toga lepog stoji iza mene i presrećna sam zbog toga, zato što nisam samo bila neki statični umetnik u svojoj karijeri koji je pevao i kao to je to. Ne, ja sam žela da napredujem, ja sam se mnogo trudila, mnogo sam radila. I zato je sve to bilo nagrađeno i dan danas bukvalno sam nagrađena zbog svega što sam uradila do sada, zaključno, na primjer, sa tom nagradom za životno delo. To nije za džabe. To je radi svega ovoga što sam ja radila, jer se taj rad i taj trud i ta želja da dam više i da uvek pružim više, videla i nagrađena je. Ja samo moram mlađoj publici da objasnim da su ovi klipovi koje mi sada vidimo, namerno sam ih ostavila u 4:3. Dakle, da vidite da tad nije ni postao 16:9, mislim, kako bih rekla, mnogo smo mi otišli kada je tehnologija napred, ali za mlađu publiku ovo su u to vreme 90-ih bili izuzetno inovativni spotovi. Dakle, Dragana je uvek iznova i iznova donosila nešto novo i čak moram reći zadala domaći zadatak svakim spotom, svakom ko pripada estradi. Nekako su uvek tebe pratili, čekali da vidiš šta ćeš ti da uradiš. Stvarno jesi bila inovativna. Od one nežne, stidljive devojčice. Pa znaš šta, ja sam nežna, stidljiva dok ne izađem na scenu. I onda se promenim. Znači, neverovatno, ovo je najnovije. Ovo je već nešto novije. Da, to je poslednji spot. Ovo je 16:9. To je 16:9, zamisli. Ali meni je jako drago što su moje kolege, na primer, uvek su hvalili moj rad, moje spotove, moje pesme, moje koncerte prvenstveno. I uvek sam imala veliku podršku svojih kolega. I to što su oni čekali, na primjer, te spotove, oni su čekali da vide šta se sad smislila. Pa to sam znala da kada. Oni su Draganu čekali, pa ko veli, onda ćemo i mi tako. Tako bilo? Čak nije pitanje da li su želeli da kopiraju, nego su se radovali. Kao, wow, vidi sad šta je smislila. Kako se toga ja nisam setila. Kako se setila, da. Tako da sam stvarno uvek imala divnu podršku mojih kolega i beskreno im hvala na tome. Pre nego što na Dragana Mirković zapeva još jedan veliki hit uz naš tamburaški orkestar, za kraj ću vam pustiti samo jedan delić. Izvini, zaboravila sam na ovo. Pa znam da jeste, zato evo vidiš. Sve sam napravila sam jedan krug. Ovo je duet sa Acom Lukasom. Mi bi sad, ako bismo otvorili sada poglavlje o duetima, to bi sad potrajalo. Evo, mogu samo da kažem da je prvi moj duet u karijeri bio sa grupom Zana, znači pop pesma.
E vi što nisam znao? E, da li je moguće da ti nešto nisi znao? Moguće da nisam znao. A tolike godine se znamo, da. Sa Ninom Rešićem, pa sa Željkom Šašićem, pa Danijel Đokić, pa Hari Matahari, pa da vam ne pričam. Tako da to ćemo u drugoj misli. Plavi orkestar. Plavi ja. Da, to su divni. Lošu pozdravljam njega, da upoznavim ovu dan. On je divan čovek. On je ošto, molim da pozdravi ga u mojim. Mislim, svi su, stvarno, ne moj kažem. Želje mi da ga upoznam. Rešeno, rešeno. Rešeno, rešeno.